kojom brzinom se stvaraju antitela nakon vakcinacije. Od čega to zavisi? Kada oni koji su preležali COVID mogu da se vakcinišu? Na ova i mnoga druga pitanja odgovara gošća Ivane Božović. Sledi naša redovna rubrika Sredom. Na zdravlje. Do sada je skoro pola miliona ljudi u Srbiji primilo vakcinu. Pitanje koje mnogi postavljaju. Posle koliko dana se stvaraju antitela? Koja će ih vakcina najbrže stvoriti? To jutros pitamo Mariju Gnjatović, naučnu saradnicu Instituta za primjenu nuklearne energije. Marija, dobro jutro. Hvala što ste naš gost ovoga jutra. Pa recimo, kada primimo prvu dozu vakcine, posle koliko dana se stvaraju, da tako kažemo, prva antitela? I od čega to zavisi? Tako, nakon prve doze vakcine, odnosno indukovanja vakcine, pokreće se imunski odgovor, ali je naravno za sintezu antitela potrebno neko vreme da prođe. To je otprilike na nekih 7 do 10 do 14 dana. Između nedelju i dve dane potrebno stvore prve količine, merljive količine antitela. Svakako pun efekat u tom smislu humoralnog imunološkog odgovora stvara se dve nedelje otprilike nakon druge doze vakcine. Tako da ako ljudi žele da provere prosto kakva je situacija u njihovom slučaju, trebalo bi da se testiraju dve nedelje ili nakon, malo duže nakon druge doze vakcine. Da li možda imamo podatak koja, da kažemo, vakcina najbrže stvara antitela? Pa vakcina se po svom tom osnovnom sastavu razlikuje i po nosačima koji se primenjuju za aplikaciju vakcine svako postoje neke minimalne razlike. Po našim istraživanjima čini mi se da Pfizerova vakcina, što je donekle i očekivano, najbrže daje odgovor, što ne znači da je ona najbolja. Pitanje, naravno, ima tu mnogo pitanja i koliko će ta antitela trajati, koliko će dugo trajati zaštita nakon imunizacije, ali ono koliko smo mi uspeli da ispratimo za sada na malom broju uzorka, ali se svakako ta studija proširuje, čini se da Pfizerova vakcina već nakon dve nedelje da dobar odgovor nakon prve imunizacije. Takođe i ruska sa nešto nižim vrednostima antitela. Naravno, nije lako sad to stvaranje antitela i odgovor na vakcinu zavisi od mnogo faktora, od individualnih faktora, od stanja imuniteta, od nekih pridruženih stanja, nekih bolesti hroničnih itd. Tako da ne može. Eto, to su neke onako osnovne smernice i osnovni neki preliminarni zaključci koje mi imamo. Da li možda do sada imate, kao što ste pomenuli, neke preliminarne rezultate, ali da li postoje rezultati čija antitela najduže traju? Što se tiče informacija koje smo dobili od proizvođača, pretpostavlja se da će odgovor trajati između pola godine i dve godine nakon imunizacije. Za rusku vakcinu se pretpostavlja da će trajati malo duže. Recimo, za Pfizerovu vakcinu se pretpostavlja da će trajati nešto kraće, negde oko 6 meseci, ali prosto platforma Pfizerove vakcine jeste takva. RNK je umotan u neku vrstu lipidnih čestica, u lipozome, koji služe da praktično ubaci virus u naše ćelije. RNK je samo po sebi dosta nestabilan i najviše se radilo na tome da se ono što duže zadrži u našem telu i da što duže na neki način indukuje odgovor. I to je bio najveći problem do sada. Do sada je bio nerešen na neki način, zato nije primenjena. Sada je to rešeno nekim modifikacijama, tako da od dužine izlaganja praktično našeg organizma patogenu ili samom proteinu koji se u vakcini nalazi će dosta zavisiti i dužina samog odgovora. I samo da napomenemo, više puta ste o tome govorili, RNK, da li može da uđe u naš DNK? Postoje mnogo pitanja vezano za tu temu. Svakako da ne, jer da se to dešava, prosto život ne bi u ovom obliku ni bio moguć. Većina virusa jesu RNK virusi i da svaki ulazi u naš DNK, to bi tako drastične promene se događale, tako da to ne treba da plaši ljude, naravno. Pfizer
Pfizerova vakcina jeste bazirana na RNK, koji je, opet kažem, spakovan u lipozomske čestice, koje zapravo služi, koje se koristi da ubaci protein u našu ćeliju. On se razgrađuje posle nekog trenutka. I razgrađuje se tako. Razgrađuje se, eto, najveći problem je ne da li ona može godinama da opstane u nama, ta RNK koja se koristi u vakcini. Najveći problem bio da opstane nekoliko dana kako bi u stvari izvršila uspešnu indukciju imunskog odgovora. Posle toga nestaje. Posle toga nestaje. Vi ste, recimo, primili rusku vakcinu. Kako se osjećate? I da li ste vi merili nivo antitela u vašem? Ja sam određivala nivo antitela nakon prve doze i razvila sam antitela. Kod Pfizerovih vakcina, ono što smo na tom malom uzorku videli, opet ograđujem se, u pitanju je malo količine ljudi koji smo testirali, čini se da Pfizerova vakcina nakon prve doze daje malo više vrednosti antitela, recimo u odnosu na rusku. Za kinesku nemamo nikakve podatke jer imunizacija je dosta kasnije krenula, tako da ćemo za nekoliko nedelja malo više znati o tome. To ne treba da zabrinje, jer prosto princip unosa i aplikacije proteina je drugačiji kod Pfizerova i kod ruske vakcine. Ruska vakcina je vektorska vakcina. Informacija o sintezi proteina je spakovana u drugom virusu, praktično u DNK adenovirusa, tako da je postupak sinteze i prikazivanja tog proteina našem organizmu malo drugačiji. Očekivano je i da odgovor bude za nijansu kasnije da se javi, ali i da te vrednosti antitela prosto mogu biti niže nakon prve doze. Tako da, da, ja sam razvila antitela. Posle prve vidjet ćemo, za jednu nedelju dana ću meriti i taj, što bi se reklo, puni efekat vakcine dve nedelje nakon druge doze. Pomenuli ste koliko nas štite zapravo dugo ova antitela, koliko opstaju u našem organizmu? Još uvek se ne zna. Osnovni parametar za predviđanje trajnosti imuniteta biće zapravo tendencija opadanja koncentracija kroz vreme. Dakle, ne moramo mi da sačekamo dve godine da bismo tvrdili da će imunitet trajati i toliko, ali merenjem, recimo, u okviru jedno 6 meseci i praćenjem tendencije opadanja biće nam jasno, moćemo da izvršimo predviđanje o dužini trajanja. Kod prirodne infekcije znamo da teža klinička slika, srednje teška klinička slika izazivaju stvaranje dobrih koncentracija antitela koje ostaju mesecima nakon prelažene bolesti i evo, definitivno će prvi pacijenti naši sa težom kliničkom slikom biti zaštićeni u narednih sigurno pola godine do godinu dana, jer se za ovih godinu dana apsolutno ništa u tim koncentracijama nije promenilo. Svakako veliki broj ljudi, ima i ljudi koji su sa lakšom kliničkom slikom, zapravo virus nije uspeo da indukuje taj trajni odgovor i kod takvih osoba antitela nestanu nakon nekoliko meseci, ali su ipak u manjem broju takve osobe. Upravo ste pomenuli osobe koje su preležale COVID infekciju, ono što nas često pitaju gledalci, kada recimo oni mogu da prime vakcinu? Kada im se savjetuje? Potrebno je da se isprati stanje pacijenta, da se da dovoljno prostora da se organizam oporavi. Neće se ništa loše desiti ni ako se vakcina primi ranije nego što bi trebalo. Ako se primi, trebalo bi se sačekati jedno mesec do dva meseca nakon preleženih simptoma, ali to je individualno. Znači, nije potrebno da se sačeka pola godine? Nije potrebno. Ne, ne. Radi se samo o tome da se organizam oporavi i da se da prilika našem imunološkom sistemu da odreaguje na najbolji mogući način. To su i ti savjeti. Da se spava, da se zdravo hrane ljudi, da se praktično što više odmora, to je ono što je osnovno, da bi se stvorile zapravo najveće količine antitela i pokrenuo najbolji taj memorijski odgovor. Recimo, koliko te osobe imaju antitela, da li i tada savjetujete da prime vakcinu? Svakako se savjetuje. Ne treba da se žuri, zato što prosto treba da se da prilika ljudima koji nemaju nikakvu zaštitu i nikada nisu došli u kontakt sa virusom, da se zapravo prvo imunizuju te neke prioritetne grupe i stariji, i zdravstveni radnici i osobe sa nekim hroničnim problemima, a da se onda u drugoj nekoj turi vakcinišu ljudi koji imaju zaštitu. Nikako neće škoditi vakcina osobama koje već imaju antitela, niti će ta antitela umanjiti efekat vakcina. Tu definitivno ne postoji nikakav problem. Samo je pitanje prosto te kolegijalnosti i mogućnosti da što pre dođemo do tog čuvenog kolektivnog imuniteta, a doći ćemo davanjem prednosti zapravo ljudima koji nisu preležali. Upravo ste pomenuli taj kolektivni imunitet. Kakva nam je situacija sa kolektivnim imunitetom?
Koliko ljudi u ovom trenutku ima antitela? U ovom trenutku mi nemamo precizne podatke, pogotovo zato što je počela ta masovna vakcinacija. Znamo koliko je ljudi vakcinisano, ali i dalje ne znamo kako oni odgovaraju na vakcinu. Nemamo i dalje neke obimnije podatke o tome. Nemamo podatke o tome da li takve osobe prenose virus. Sve će se to pratiti. Imamo dobru šemu za praćenje efekata vakcine, ali još uvek ne i podatke. Tako da što se tiče kolektivnog imuniteta, bili smo na oko 20% krajem oktobra, kada je poslednji put rađena ova studija. Nakon toga se desio jedan ozbiljan pik u kome jako veliki broj ljudi oboleo. Nakon toga vakcinacija? Nakon toga vakcinacija i sada to je veoma zahtevan, da kažem, matematički i logistički problem da se izvede jedna dobra studija koja će u ovom trenutku da daje neke preciznije podatke. Kada možemo da očekujemo? Verovatno kada se završi masovna imunizacija, tek tada, po mom mišljenju, ja nisam epidemiolog, ali po mom mišljenju tek tada ima smisla da se radi. Zašto nam je važan taj kolektivni imunitet? Često govorimo o njemu, ali... Da bi usporili širenje virusa. Ne moramo mi doći do 80% prokuženosti. 80% je potrebno da se potpuno izoluje virus i da se izbaci iz populacije, da se potpuno spreči širenje, ali svaki vakcinisani čovek daje doprinos tome da se ovaj virus u populaciji ipak znatno sporije širi, što nam jako puno znači zbog zdravstvenog sistema, zbog broja obolelih koji zahtevaju ozbiljnu medicinsku negu. Koliko vam se često dešava u praksi da osobe, recimo, koje su prelažale COVID infekciju imaju antitela, ali da vrednosti tih antitela variraju i, recimo, kada dođu u kontakt sa osobom koja je zaražena, da te vrednosti rastu? To se jako često dešava. Dešava se i pad antitela kroz vreme, koncentracija antitela kroz vreme, ali se dešava i porast od te konstantne izloženosti. Vrlo često se ljudi nakon preložene bolesti malo i opuste. Za nas je to važan podatak. Da li to znači da su osobe zarazile ili ne? To znači da su bile u kontaktu i da je organizam reagovao, kada se organizam ponovo nađe u kontaktu sa istim patogenim, sa istim virusom, reaguje stvaranjem tih najkvalitetnijih antitela, jer prva infekcija je na neki način bila vežba za naš imunološki organizam. Organizam je stvarao antitela prema važnim proteinima i prema nevažnim proteinima u tom imunološkom smislu, a kada se drugi put pacijent inficira, dođe do toga da se odmah sintetiše ona ključna i najvažnija antitela i zapravo se takav pacijent možda je čak u jednom trenutku i bio zaražen ponovo, ali organizam odreagovao tako da nije dopustio virusu da u naš organizam uđe u naše ćelije, već se odbranio i oslobodio virus. To jeste upravo suština i vakcinacije, samo što je tu čitav proces kontrolisani u smislu, zna se čime se indukuje odgovor, izabran je spike protein za sve vrste vakcina, čak i kod kineske koja je na umrtvljenom virusu. Suština jeste da je taj spike protein koji je najvažniji za indukovanje tih kvalitetnih antitela ostao netaknut u tom procesu inaktivacije, da je ostao stabilan i da je ostao takav da zapravo se najveći broj antitela prema njemu stvara. Ono što me još zanima, koliko nas postojeće vakcine štite od novog soja koronavirusa, takozvanog britanskog soja, ono što se utvrdilo jeste da taj mutirani soj ima još jednu mutaciju. Da li imamo razloga za zabrinutost? Nema velikih razloga za zabrinutost, zato što virusi konstantno mutiraju i sada imamo i južnoafrički soj i belgijski soj, razni će se sojevi pojavljivati. Dobro je da se to prati. Važno nam je da znamo u kojoj meri. Svakako ovaj virus mutira manje nego virus gripa. Ali jednom kada napravite kvalitetnu vakcinu, a smatram da su vakcine svih proizvođača koji su trenutno dostupne u Srbiji dosta kvalitetne, na njima se godinama unazad radilo, koliko god to zvučalo čudno, radilo se na tim platformama, sada su samo ubačene informacije za ovu vrstu virusa, vrlo lako će se takve vakcine prilagoditi i nekim novim sojevima virusa. Ne treba to nešto posebno da nas zabrinjava, virus jeste mutirao u onom domenu koji je vrlo važan za ulaz virusa u naše ćelije i time je veoma olakšan ulazak virusa. To je ono što zabrinjava, zato se on brže širi. Ali vakcine po informacijama koje proizvođači dalje su i dalje delotvorne i ne treba u tom smislu sada brinuti.
a opet kažem, ukoliko bude postojala potreba da se bilo šta izmeni, to se vrlo lako i jednostavno radi na ovim platformama. Hvala vam na svim ovim informacijama. Naša gošća je danas bila Marija Gnjatović sa Instituta za primjenu nuklearne energije. Recept klinike na zdravlje. I dalje nosite masku. Ne zaboravite da držite distancu. Jačajte imunitet.